tako, mi na našoj Balkan televiziji počinjemo jutro. Poštovani gledalci, sada je ovako zvanično, dobro jutro, pratite emisiju Uz jutarnju kafu. Moje ime je Tamara Stojmirov i bit ću vaš domaćin sve do podneva. Broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-415-9800 ukoliko želite da postavite neko pitanje mojim danas i tekako interesantnim gostima. Na moje veliko zadovoljstvo, moj prvi sagovornik za danas, gospodin Dejan Miletić, predsjednik Centra za proučavanje globalizacije ispred Akademije Dosite. Dobro jutro i dobro mi došli. Bolje vas našao kao i obično. Gospodine Miletiću, vredni ste, to moram da primetim obzirom na to da pratim vaš rad. Ali hvala vam što ste došli. Ali ne kao vi i čestite vam ponovan početak, čini mi se, nekog programa, nove programske šeme i tako i drago mi je zbog toga. Vi ste potrebni i Srbiji i što kaže, lepo je vidjeti da ste aktivni i ja sa zadovoljstvom ovih dođem u vašu emisiju. Hvala vam na lepim rečima. Ja bih da ovaj razgovor počnemo jednim razjašnjavanjem, obzirom na to da često apelujete na one koji vas prate i zahvaljujete se na pravilnom razumevanju pojedinih stvari. Možemo li malo da pojasnimo da li postoje oni koji ne razumeju neke stvari onako kako treba? Da, dobar početak, evo emisije opet, kod vas uvek nešto novo. Dešava se zaista i lepo je što pratite kako nastupam, zato što je vrlo važno da razgraničimo emocije od interesa. Srbija ima svoje legitimne interese i kao takva mora i da se ponaša u tom u skladu sa tim interesima. I tu nema svetog pisma, nego postoje samo ono što će obezbediti bolju budućnost našoj deci i generacijama koje dolaze. Tako da, važno mi je da ljudi pravilno razumu ili razumeju da moja pozicija nije bazirana prema interesu bilo koje strane zemlje, nego prosto ja ono kako ja razumem srpske interese, odnosno interese Srbije u ovom periodu na početku 21. veka, ajde tako da kažem, jer Srbija se polako diže, ona je uspravljena već sada, i ona ima svoje interese koje uspeva polako, ali sigurno da uvećava i da polako, čini mi se, ali opet sigurno u korist svih nas, što kaže, na korist svih nas, eto, postigne neke ciljeve. I sad je neka šansa se kreirala i vrlo je važno da ljudi pravilno razumeju ono što ja izložim, jer prosto nema tu mog interesa. Ovo se traži neku pozadinu, razlog zašto tako. Mi živimo u nekom teškom vremenu, gde je u stvari i moral i kako da vam kažem, i pristupi ljudi su tako nekako izvrnuti, izvitopereni, kako hoćete. Prosto ljudi uvek traže neku ličnu korist onoga koji nešto radi. I smatruju da je to kao, to je sigurno tako. Nema šanse da on može tako da razmišlja ako nema neku ličnu korist. Ja sam se trudio da ličnu korist zanemarim, odnosno da nikad ne delujem u skladu sa ličnom koristi, nego da delujem u skladu sa onim što doživljavam kao interes širi, jer smatram da je to neophodno, da imamo što više ljudi koji ne vide sebe kao centar sveta, nego vide sve nas zajedno kao važni element, jer nema Srbije bez ljudi. Znate, ne čini samo jedan čovek Srbiju. I kad često puta identifikacija nije pravilna, svi mi smo deo tog jednog mozaika koji treba da da jednu lepu sliku gde će naši ljudi normalno živeti. Znate, mi smo u Golgotu prošli i onda u tom smislu sad treba vratiti sve te institucije na jedan visok nivo i etički pristup radu, problemima i tako dalje i tako bliže. Hoću da kažem, kad se društvo diže, ne samo ekonomski, nego i institucionalno, onda moramo da dižemo i te kriterijume moralne i tako da prosto sve podignemo na jedan viši nivo. I u tom smislu je ta tolerancija, da budemo otvoreni, da možda neko razmišlja drugačije, ali da ne misli loše. Kada ste pomenuli ekonomiju, evo gledala sam vas u jednoj emisiji, čini mi se, Novosadska televizija, tu ste pričali i generalno govorite o nekom ekonomskom razvoju, boljitku koji se itekako osjeti. E sada možda kad vas gleda građanin iz, recimo, unutrašnjosti, sluša šta govorite, pomisliće da to zapravo i nije istina, s razlogom, evo, ograđujem se, zašto će to neko pomisliti? Ne, mi teško živimo i to svako od nas osjeća i to nije sad neka novost, znate. Ali
mi smo tako duboko zapali bili u ekonomsku agoniju jednu, na svim nivoima, da prosto zaista je teško sve to što smo preživeli. Hoću da kažem, na kreditima, na... Znate, prošla jedna vlast posle 2000-te, došla je nova, onda je kao uzlet jedan veliki, u stvari vi ste imali nisku osnovu, priliv određenih sredstava, to se ubrizgalo u narod, počelo je malo bolje da se živi, ali nema rasta proizvodnje, nema realnog rasta, se to kaže, industrije, proizvodnje, krenulo se u privatizaciju da bi se imovina privatizovala, ne da bi se fabrike učinile još efikasnijim, boljim, nego prosto uzmi te lokale, uzmi to zemljište, dobro je za izgradnju, samo onaj najniži nivo koristoljublja i ti ljudi, neki koji su mogli da vrše uticaj na političke strukture, su to maksimizirali. I znate, i to je naša realnost. Onda su se novi krediti uzimali i prešli smo 75 do skoro do 80% brutodruštvenog proizvoda zaduženje. Znate, to je ogromno, to treba vratiti. A onda su i skuplji krediti koje uzimate, pa onda je sve još teže postaje. Dakle, problem datira iz kog vremena? Pa, 30 godina unazad je krenuo pad Srbije i uopšte to je sad u različitim formama. Šta je opravdano, šta je neopravdano. U svakom slučaju, da sam ja bio u situaciji, ja bih sigurno procesuirao ljude i nema šanse da ne bi moglo da se nađe dokaza i nema šanse, ali... Mi smo u situaciju kako jesmo, niko ni za što nije odgovarao, ili je pokušaj bio da odgovara, pa su se svi nekako namirili i tako dalje, a na kraju krajeva to je što je. Podvlačimo crtu. Ajde da vidimo šta je sad dalje i mislim da je obnova, znači neke stvari su realnost, znate, to što mi dobro još ne živimo, ne znači da nismo mogli gore mnogo da živimo. I ne znači da nije moglo gore još da bude. Ali to treba da nam bude uteha. Da li će, pa s jedne strane, zato što stvoreni su određeni uslovi da može mnogo bolje da nam bude. Znate, istrajalo se na nekim ekonomskim politikama koje nisu jednostavne. Mi vidimo protesti, to ne prenose naše novine, ali širom Rusije su veliki protesti protiv Putina koji pokušava da malo samo smanji penzije, ipak je pritisak ekonomskih sankcija, sve to što se dešava, i sad je to veliki namet na budžet te penzije. I on pokuša, onda kreću protesti veliki, ne može tako jednostavno da se to izvede. Hoću da kažem, složeni su te stvari koje su bili, moji roditelji još su ljuti. Znači, to što im je bila oduzeta penzija, ja potpuno razumem. Na kraju krajeva, eto, tu smo, što kaže i ja, sve to što i oni osjećaju, osjećam i ja, i tako da je. Ali neke stvari su bile dramatične, ali možda i u nekoj meri neophodne. Jer mnogo je bilo postavljeno ljudi koji su odlivali sredstva, mnogo je bilo troškova države, imali ste preduzeća neefikasna, imali ste čitave gradove koje su se oslanjali na pojedina preduzeća koje ste morali da dotirate. To su milioni i milioni. I nekako je, šta je preče, šta uraditi. To su teške odluke koje ja nerado pominjem, ali pokazuje se da imamo neke rezultate. Znate, stabilnost kursa... Kako, gospodin Miletić, običan građanin može da vidi te rezultate o kojima vi govorite? Pa, postoji neka predvidljivost, znate, to je ekonomska. Znači, postoji, nema krađe našeg novca na promjeni kursa, što je standardno bilo. Znate, to postave ljudi u Narodnoj banci, to malo ljudi... To je preko noći se stotine miliona, desetine, ajde da ne preterujem, zavisi od promjene kursa, ali to je najlakši način za našu pljačku. Niko ne osjeti, eto kao promjena kursa, pao je dinar, šta da radimo i tako da je. Preko noći neko je uzeo 20-30 miliona, a možda i više, zavisi kakvu promjenu on se napravi. Ako onaj koji ima novac zna da će promjena sutra doći, on može da investira na pravi način u efektive ili šta već treba da uradi, ili u neke hartije od vrednosti koje, eto, za Boga, baš je pre toga neposredno Narodna banka ili posle toga će emitovati. Tako da, hoću da kažem, razne operacije postoje na tom finansijskom tržištu koje omogućavaju velikim igračima koji imaju informaciju da velike zarade, i to se tako distribuira, svi mi to plaćamo. I svakog džepa to ode. Onda, znate, imate državu koja proda NIS za 400 miliona koji je godišnja zarada te države, odnosno tog preduzeća. Znate, šta je tu normalno?
onda imate, znači, toliko nekih nenormalnih stvari, struja, prodavci struje, pa poznato je kako su monopolisti neki bili, pa onda kupuju struju, pa onda je prodaju, sve i našu struju, i jednu i drugu. I po 400-500 miliona, čak su iznad NIS-a po zaradi bili prodavci, preprodavci struje. To je preko noći stotine miliona. Hoću da kažem, to je velike pljačke koje su se ticale svih nas, koje mi nismo mogli da... Mnoge stvari i dalje ne funkcionišu. To tržišna ekonomija podrazumeva visok nivo i tehnološkog razvoja i konkurentnost jednu, gde vi možete... To se još ne dešava. Ali određena stabilizacija je napravljena. Imamo države, investitore koji veruju da ima perspektive i da je mogu da zarade kod nas, proizvodeći autodelove, recimo, evo im u Obrenovcu, Kinezi. Do skoro sam ja bio veliki skeptik i kad su Kinezi u pitanju, mi ćemo verovatno i to dotaći da bome. Ali sad su to greenfield investicije, investicije, direktne investicije koje praktično dižu ni iz čega fabriku i stvaraju nove radna mesta. To je najviši nivo investicioni. To ne može da bude bez efekta. Znate, to jedno je da se meni nešto sviđa ili ne. Postoje realni parametri koji ukazuju da smo se podigli, da mi stvorili smo određene uslove koji će omogućiti dalji rast i naravno mi moramo da budemo posvećeni radu, moramo svi da budemo mudri, da znamo šta želimo, šta možemo, da gledamo da li možemo neke biznise da pokrenemo, svako od nas. Bez preduzetništva Srbija teško će se dići. Ali je preduzetništvo jedna od elemenata. Mi imamo veliku nezaposlenost. To ne može lako preduzetništvom da se preko noći reši. Znači, potrebni su i ti veliki sistemi koji će angažovati preduzetnike za neke manje komponente, za nešto, i da se praktično jedna simbioza stvori koja će dati posebne efekte. Tako da hoću da kažem, bruto društveni proizvod koji je zaista blizu 5% u prvom polugodištu je značajan. Do sad smo imali dva, prvo je bio minus, pa dva, pa tri, pa tu smo negde. Pet je već solidno, nama treba 6 ili 7, ali zašto ne bi imali 8 ili 9? Zašto ne bi 12 imali? Je li to realno? Pa, da, ove godine ne. Dobro. Ali ako bismo... Ovo je sad vrlo važan moment. Kina ulaže, znači, u tu fabriku guma, u još jedno postrojenje tamo, tako dalje, blizu milijardu. Čak i još treća neka fabrika, koliko sam shvatio, za proizvodu cink oksida ili nešto, još stotinak miliona, pa će još 200-300 hiljadu i nešto zaposliti. Da ne licitiram, ja vidjet ćemo šta će biti, jer priča se do 1500 skoro neko, ali 1000 minimum. Ali šta hoću da kažem? Kada Kina to sve ulaže, više ne ulaže u infrastrukturu i ne daje nam kredit. Pre je bilo, ona nam da kredit, pa ona dovede svoje radnike neke ili dovede rukovodioce, pa onda svoje materijale iz Kine, pa to sve ugrađuje i mi malo smo od toga korisni. Naravno, putevi su korisni i tekako, a ovi naši putari, zna se da su kraduckali, kako kaže tadašnji ministar infrastrukture Velja Ilić, kaže, nemojte mnogo da kradete, kraduckajte. A onda, to nije slučajno. To se kralo na veliko, pa su površine asfalta, pa ovo, pa ono. Ja, nemojte pročemo o urušavanju danas, šta se dešava. Pa, urušavanje počnite, ja to ne znam, stvarno nisam istražio urušavanje. Ali, kažem, ovo znam, ovo sam gledao klip. Kad čovjek kaže, postoji klip i kaže, što nemojte da kradete, kraduckajte, kaže, pa bi ja progledao kroz prste, ovo kad veri. Hoću da kažem, mi znamo kakve su putevi prema Novom Sadu koji naši putari su pravili, vi ste imali rupe posle pola godine, godinu dana. Znači, to je, ali šta hoću da kažem, ne idem ja, ne idealizujem ja nikog, znate, šta želim da, promene neke su po meni realnost. E sad, da li je to dovoljno? Nama nije. Nama nije, još građani, ali opet, pogledajte, ja u Beogradu živim. Znači, ne razmišljam više prevoz, struja, voda, grejanje, ne znam, neka su to bila isto pitanja za nas. Mislim, to je zaista normalan život i to ne bi trebalo da budu problemi, ali su nekad bili problemi. Razmišljam, kad će da počne da greje, pa da će da poskuplje ovo. Vi imate jednu stabilnu, uslovno rečeno, i cenovnu situaciju, a i životnu situaciju. I možete i da kalkulišete svoje troškove, što isto nije zanemarivo. E, naravno, sad nas čeka... E, ovo sam da se vratim samo, pošto je vrlo važno. Sada imamo te investicije Kine. Imamo u najavi još neke stvari koje će se dešavati, tako da je isto dobre. A nama trebaju evropske investicije.
Mi imamo sada Nemačku koja je 50.000 naših radnika svojim investicijama angažovala. Ali sada je trenutak. Ako Evropa želi, ne želi Srbiju, nije problem nikak. Ali mislim da je i to važan element da se očekuje jedan ozbiljniji pristup Evropske unije, odnosno njenih članica, i da tu malo još se protrese da Srbija ne bi otišla previše u jednu stranu. Bar ja se nadam da neće, odnosno da oni neće dozvoliti. Jer investicije Kine su nešto što je pionirski posao u Evropi. Taj nivo investicioni za jednu tako malu zemlju, kad biste proporcionalno broju stanovnika i potencijala tržišnih i sve to vidjeli koliko je investicija, to je zaista jedan krupan zalogaj koji čini mi se da pali crveno svetlo i u Sjedinjenim Američkim Državama i u Evropskoj uniji, ali nadam se da to neće biti crveno svetlo da je treba blokirati Srbiju, jer Srbija je zaostala i njihovom krivicom, uslovno rečeno, i sad treba i oni da se uključe i da mi dobijemo taj efekt više dimenzionalni. Nije sad u pitanju samo Kina. To je po meni glavni zadatak i čini mi se da idemo ka tome. To će se relativno brzo znati, ali ta igra velikih koji zaista sa malo novca, to su za njih sitni novci. Samo Exim banka koju je predsjednik Vučić juče pominjao, China Bank i Exim Bank su dve investicione banke. Samo ona godišnje sa preko 1,5 milijardi raspolaže dolara investicijom kapitala. Znate, to, ali odvoji po neku milijardu za nas. To je velika stvar za nas. A za njih tamo to je jedna mrvica u godišnjem investicijnom potencijalu. Tako isto i Zapadna Evropa. Mi mislim da imamo jednu stabilnu državu, institucionalnu se oporavlja, tu još ima svega i svačega, ima uguravanja, mnogo zapošljavanja, bespotrebnog ima, to se čuje, znate, to nisu sad neke iluzije ili neke, nego to ljudi čujemo, koliko je ljudi zapošljeni u Narodnoj banci Srbije u posljednjih godinu, dve dana. Znate, to je, ko ima vezu, on gleda tamo, dobra plata. A jesmo li izuzetak u odnosu na ostale države, recimo, po tom pitanju? Pa, ne, pa to je, znate, gde je sirotinja, siromaštvo jedno i gde se oslanjaš na državni, taj državnu platu. Čim je država jača od privatnika, uslovno rečeno, kad kažem privatnika, mi smo videli, imali smo privatnike jače od države koji su praktično potopili Srbiju. Ali imam u vidu drugo, da kad plata koju možeš u privatnom sektoru da zaradiš nije manja nego u državnom, to sam im u vidu, onda bi ljudi gledali da oplode svoj rad pre svega u privatnom sektoru. To je ovaj IT sektor gde su intelektualni i naravno zreli privrednici kojima je stalo da imaju kvalitetne radnike. Kod nas je radna snaga, tretiraju je kao ništa. Onda kad ljudi vide da ta plata kod privatnika je minimalac u stalnom radnom odnosu, a možda još neki dinar sa strane, kaže, čekaj, pa zašto sam lud? Sigurna plata, da, jer imamo nekog da zovemo, da molimo, da kumimo, da platimo neko će i to će mu pasti na pamet. Da kažem, to nije neprirodno. Svuda gde je situacija takva, da država dobro plaća, uslovno rečeno, a da privatni sektor ima tu poresku evaziju i beži od svega što mi imamo situaciju kao kod nas. To nije ništa čudno. Ali to mora da se postepeno isto sve svodi na jednu sve manju i manju meru. I to su zadaci. Šta su prioriteti? Veliki kompleksni problemi su bili pred Srbijom. Jedno po jedno čini mi se da otpada. Da, šta možemo da očekujemo posle današnjih sastanaka u Kini? Ili može nešto, govorili smo o tome, naravno, ali očekuje se potpisivanje nekih silnih ugovora, da tako kažem. Biće. Znate, malo mi imamo tu praksu i da najavimo uz ambasadore i privrednike nešto, pa onda najavimo uz neku privrednu komoru i neke sastanke, opet najavimo isti projekat, pa onda kad dođemo da potpisujemo, onda treći put i tako. Više puta isti projekti se provlače i onda nekad ljudi postanu zbunjeni, kažu, šta je ovaj silni projekti? Naravno, to je sve jedno isto, ali su vrlo značajni i ozbiljni. Znate, do jednog trenutka Kina je bila investitor kreditni i u infrastrukturi pre svega. Sad je počela sa Sartidom, sa Obrenovcem, delovi za automobile i tako dalje, i sa ovim posljednjim direktne investicije. A mi imamo kontinuiranu vojnu saradnju sa Kinom. Znači, to nije nikad prestajalo. Znači, i pre, ali recimo, ajde od 21. vek da pričamo, to je nekako sveže nam i od mnogih promašaja koje je bilo, nije bilo promašaja u saradnji s Kinom. Čak i ovaj priča se, ovaj stealth tehnologija, da je obaranjem F-117, da su naši
te delove razmenili sa Kinezima i tako dalje, da je na osnovu toga posle oni su pravili čitave serijale tih svojih letilica i tako dalje. Mi vidimo i ova letilica bespilotna koju su naši dva komada kupili zvanično, možda i nezvanično i više, a to nije nikakav problem. Ako vi imate takve odnose s Kinom, možda uzmete koliko vam treba i koliko para imate. Hoću da kažem, to nije, dok ovamo postoji neko zaziranje, ne smemo da damo tu tehnologiju, te, ne znam, letilice i tako je. Mi s Kinom imamo tu trajnu razmenu i u tom kontekstu govori se i o raketnim nekim sistemima koje se s Kinom radi. To su značajne za nas. Naša vojna industrija je u stvari, kako da vam kažem, ona prednjači nad svom industrijom u Srbiji. Ona ima te, kako da kažem, kvalitetna postrojenja koja donekle mogu da budu konkurentna, odnosno možete da nađete tržište za te svoje proizvode i dobro se zarađuje tu za državu. To nema za koga drugog, to je uglavnom, naravno ima nekih privatizacija i tako dalje, ali to je uvek dobro jer ti koji uđu u neki deal sa vojskom i tako, oni su sigurno značajni partneri zbog plasmana, robe, zbog nekog zajedničkog ulaganja i to je savremeno poslovanje, ne ide da sad ćete vi sami. To mogu si američke države, to može Rusija, Kina, eventualno. Ne možete vi kao mali lako da uđete na neka tržišta i onda se tražete kompromisne varijante kako da to sve... Mislim da naši u vojnoj industriji odlično rade i da je to značajna saradnja s Kinom koja će se širiti, nastaviti i koja dosta nama snage daje. Da li mi pravimo više kompromisnih varijanti, obzirom na to da tu imamo neku saradnju sa Kinom, sa druge strane... I Rusija je tu, je li tako, kada govorimo o vojsci, o naoružanju, najavljuje se i dolazak Putina, čini mi se, za... Dobro, najavljuje se, pa vidimo, odlaže se. To isto nije slučajno. Dobro, šta to znači? Pa, znači da ti interesi koje Rusija ima i način politika koja se vodi u Srbiji za njih nekad predstavlja neku dilemu, da li je to taj pravi trenutak, da će biti bolji, povoljniji trenutak ili treba sačekati neko vreme da vidimo šta će se dešavati to na Balkanu i ti pregovori između američkih država i Srbije, kako mi se tu uklapamo i tako dalje, pa da onda vidimo da li da dođemo i tako dalje. Ali, znate, s Rusijom je važna ta saradnja. On je naš partner u zaštiti srpskih interesa pred Ujedinjenim nacijama, pred mnogim međunarodnim institucijama i ona tu igra značajnu ulogu za nas. I mi to ne zaboravljamo. Mi joj vraćamo tako što nismo uveli sankcije Rusiji, što poštujemo njenu poziciju u međunarodnoj politici. Uvek smo otvoreni za sve opcije, onaj glavni energetski monopolista, uslovno rečeno, u Srbiji i tako dalje. On ima tu svoje jasne interese. Tako da, hoću da kažem da, ali od njih ne možete neku investiciju veliku da očekujete. Oni, taj investicioni potencijal njihov je vrlo mali. Oni imaju svoje probleme, okrenuti su dosta sebi i ne vidim. Ja prosto sa žaljenjem konstatujem, očekivao sam mnogo ozbiljniji odnos Rusije kad je u pitanju vojna saradnja. Očekivao sam baš da prosto izađu u susret, da se pokažu da to što Srbija radi i to kako se i Srbija, znači, ne glasuje nacije, pa i da glasa. Pa šta sad radi? Pa, znate, i ta fetišiziranja, šta će biti ako neko... Pa kakve, pa zar Ukrajina je u Ujedinjenim nacijama i garantovali si američke države i Rusija, pa im Rusija otela teritoriju. Pa šta je sad, šta i kakve sankcije ima? Hoću da kažem, istorijske okolnosti i odnosi ne treba tu ni u čemu preterivati. Ali ono što je konkretno je to šta mi zajednički radimo, kakve interese zajedničke delimo. To da li si ti glasao za mene ovdje ili onda je važno. I ja to poštujem. Ali to možeš da promeniš preko noći. A kad napraviš fabriku kod mene ili prebaciš neku tehnologiju, to sam i ja podelio sa tobom. I ne možeš da je vratiš preko noći jer ja sam već to preuzeo. To je partnerski odnos, a ovo je prosto igranje šahića i polako ja ću ovaj potez pa ću da procenim ono i tako. Nisam primetio tu do kraja jednu iskrenost, jedan visok nivo pragmatizma i to malo meni smeta. Verovatno ljudi tu kroz naše medije to se ne vidi jer tu se dosta pegla, odnosno dosta stvari se prikazuje ružičasto. Nije to baš ni približno toliko ružičasto kako bi ja voleo i kako bi trebalo da bude ako zaista Rusija želi da zadrži jedan finiju. A Srbija ne može neke stvari koje ne može baze da im daje ovde. To nije interes od naših građana. Ne zato što ne može. Možda mu šta hoćete.
Sve može, prodamo zemlju i nema šta je, onda pustimo pa neka kao u Siriji drugi vode našu brigu, pa od normalne države postanemo ratište, jedno koje nikog ne interesuje. Dobro, da, pojedinci su to tražili, šta to znači? Pa to su nepromišljene stvari, ne bi ja rekao sad neke teže. Ljudi žive u 90-im mnogi i onda su prosto skloni da zadrže te stavove i onda učinim se, daj da ja kažem to ništa neko što od mene ne zavisi, ja kad to kažem pa da čuju Rusi pa će da me podrže ovde, pa će oni preko NIS-a, preko ovog onog, malo možda dođe sredstava tamo i za moje neke te političke aspiracije i ta. To je sve ljudski, ali to ne rešava nama stvari. Dobro. To je moje viđenje, ne znači da ja sad, nisam ja sad, da bome, negdje u njihovoj koži. Ja prosto doživljam da je to pokušaj neki približavanja Rusiji u situaciji kada se vidi da Srbija igra jednu, po meni, mudru igru, gde pokušava da ih sve uključi koliko je moguće principijalnom politikom. Ako vi otvoreno nastupate i jasno formulišete svoje interese, pa objasnite jednima jedno, drugima drugo, jednim se sviđa, drugim se ne sviđa, ali je to vaša politika i uspete da je odbranite. Mnogo je teško, pritisci su jaki, postoje mnoge mogućnosti sankcionisanja, zavrtanja slavine investicionih, ne znam, ovo će uraditi, ono će uraditi. I sad vi nije jednostavno uvek odbraniti te interese. Mi znamo da se poklekne Srbija često puta u pređašnjem periodu. Kada ih pritisne sa zapada, sa ovo, pa ajde ovo, ajde, potpisat ćemo, ali ćemo ovo zadržati. I stalno se neka igra igrala gdje smo pokušavali da za korak taj pritisak odložim, rešavanje. Kao odakle su najjači pritisci, gospodine Miletiću? Je li to zapad? Pa ne, pa naravno da su najjači pritisci bili onih koji su želeli da Kosovo, takozvanu državu Kosovo, da budem jasan, reše. Da reše taj problem, da su oni to uradili dobru stvar, da to što su bombardovali Srbiju, naravno zbog svojih interesa transformacije NATO pakta, znači oni su imali vrlo veliki zadatak. Znate, NATO pakt ima budžet 1570 milijardi dolara. Znači, 1570, ogromna sredstva, koja je to mašinerija koja se toliko finansira? I prirodno je da su oni, kakva je Srbija, šta je moguće, iskoristili su nas. Ali posle toga nemaju oni neke specijalne interese. To je ta priča o nekim bazama. To je sve propaganda koja je kakva da bi se zadržao taj antistav donekle, da bi se pokušalo. Poenta jeste bila njima to. Oni su taj posao završili. Sad bi oni to da zatvore i da pokažu kako su oni to pravilno reagovali. Kako je ta... I to je posebno u ono vreme Clintonovih administracije, demokratske administracije, kontinuiteta u stvari, jer to su svi ljudi koji su učestvovali u 90-im, gradili svoje karijere, oni su i početkom 2000-te bili na pozicijama u administraciji i sve je to trebalo, dobijali medalje za mir, za ovo, sve zato što smo mi unosili nemir, pod navodnici. Dobro. Naravno, nismo ni mi anđeli, ne treba idealizovati, ali ni približno nismo bili svetski neprijatelj broj jedan i ni približno, sad se pokazuje, nisu imali ni pravnog osnova za tako šta što su uradili. I to je prosto otimanje dela teritorije, ali ne da bi oni ga uzeli, nego oni su završili svoj posao, njima to ne treba. Hoću da kažem, pritisak je bio od strane Sjedinjenih Država, pa postoje... Oni su donekle mogli da imaju utjecaj, jer to je nama, kako oni nas više pritisnu, odmah Rusija uskoči i daje nam veći vetar u leđa. A Evropska unija je pratila sve američke države, evo i sad se vidi ta inertnost na moju veliku žalost, voleo bih da je Evropska unija mnogo efikasnija, konkretnija, ozbiljnija. Ta inertnost u ponašanju, kako sve američke države, tako su i oni se ponašali i teraj samo... Nema veze, to je onako divlja plema na Balkanu, Francuzi izašli skroz Balkana, ne interesuje ih ništa. Nemačka ide sa tim, pošto ima ogroman kapital koji može da investira bez problema, ona je usmeravala po nekog svog privrednika, nešto je sama pomagala i ona je prisutna bila. Ali hoću da kažem, nema kod njih iskrenog odnosa, ni prema Albancima dole na koje, to nije iskreno. Oni su samo pragmatično kako rešiti to. E, sada kada se Srbija vraća, kada Srbija je jača, kada Srbija pokazuje da nije više to zemlja koja jedan dan jedno, sutra dan drugo. To je vrlo važno za tu međunarodnu politiku, jer onda znate s kim se suočavate. Pogledate dole na Kosovo i Metohiji, institucije ne funkcionišu. Ne postoji institucija koja funkcionišu. Sve je u blokadi. Pogledate na drugim mestima, sve je nestabilno. Znači, jedina stabilnost se ovde očitava.
u Srbiji. I to nama daje manevarski prostor i pregovaračku poziciju mnogo značajniju. Da, gospodine Miletić, evo, ali šta se konkretno, koji je zapravo efekat postigla poseta predsjednika Srbije Kosova i Metohije? Glavni efekat, osim ovog medijskog koji smo snimali prilike da vidimo. Promjena je velika tu. Znate, nije to, ima neko pa kaže istorijska je poseta. Ja ne smatram da je istorijska poseta, niti da je govor neki istorijski, ali je značajan. Znate, ima tu velika razlika. Ja volim da kažem, bit će istorijski ako se napravi neki sporazum, pa je on najavio da će prvo saopštiti ljudima na Kosovo i Metohiju. Značajna je razlika. Govor predsjednika Vučića je bio okrenut razvoju ekonomije, poboljšanju, pokušaj da se život pojedinaca učini boljim. Bio je tolerantan prema Albancima, pružena ruka na neki način, gdje govorio je o potrebi pomirenja, što je vrlo važno. Znate, mi u Beogradu mnogo Albanaca ima koji su divni ljudi. Pa nemoguće da ih tamo... Da ih ima oko 300.000 u Beogradu? Pa ne sumnjam. Pa zašto da ne? Pa ljudi su živeli u Srbiji prirodno. Dobro, ne pitam. Ne, ne, ja nemam ni... Naproti, ja imam divne prijatelje Albance. I uvijek sam zadovoljan kad ih vidim i pričamo. Neki su čak i u vojsci, neki penzioneri. Ali šta hoću da kažem? To nema nikakve veze. Mnogi ljudi su ostrašeni, ali mnogi nisu. Mnogi ljudi su osvešćeni. I oni znaju i šta su bili, i šta su radili, i kako su živeli, i kako posle su živeli. I znate, ja kad mi neko kaže, pa hoće razgraničenje, pa će deo Albanaca se pripoji Kosovo i Metohiji. Pa onda su ludi, valjda. Pa da uđu u sistem gde je kriminal organizovani, gde su mreže određene interesne, gde oni nikog ne interesuju tamo suštinski. Pa samo ima da izvinete da je neko gore da se namesti, da im sisa krv. Oni sad imaju priliku, čini mi se, kako se Srbija diže. Mnogi će se, ne Albanci, ali generalno u regionu, početi da zovu Srbiji, ako su pre bežali od toga. Vrlo je važno da mi porastemo ekonomski i vojno, naravno, jer to je vojna sila odvraća potencijalne neprijatelje i daje sigurnost građanima te zemlje. To je kao neka sigurnost. A s druge strane, ekonomski rast, institucionalni kvalitet i tako dalje, jer mi smo promoteri regionalne kulture. I te soft power, te meke moći. To je spontana gravitacija celog regiona prema Srbiji. Iz Bugarske mnogi znaju šta je u Srbiji i realitije, i pevače i tako. Mi nemamo pojma skoro iz Bugarske nikog. A to nije slučajno. To je prosto, to je ta tendencija gravitirajućeg neke... I ta uloga je, ali mora da se podigne. I to je ono što Srbiju čini moćno. I to znaju ovi sa zapada. I ovo zaokret Sjedinjenih Američkih Država nije slučajno. Nego je to prirodni proces jedan, regionalni. I Srbija će još jačati. I ovo je nova Srbija. Sviđalo se to nekom ili ne. Ja ne pričam politički, nisam član jedne partije. Ne znam, pominjali ste malo to sa Velju Ilića, sad pominjate novu Srbiju. Pa ne, zato što... Da, da, to sam se... Shvatio sam da nova Srbija je bila neka politička partija. Ali za mene je nova Srbija uzvignuta ona koja stalno gleda u budućnost, ide napred i raste i nema nazad. Mi nismo zaleđeni u vremenu. Ja bar nisam. Možda mi treba da budemo. Možda vi smatrate i kao gledoci, a i vi kao voditelj, da čovjek treba da uvek jednako razmišlja i deluje. Ja smatram da zato idemo u škole, zato učimo, zato čitamo, zato gledamo televiziju, da bi nešto nadogradili na ono što imamo. Ja mislim da je dosta gospodin Vučić radio na sebi i čini mi se da je mnogo promenio svoja politička gledišta od onog Vučića koji je bio potrčko gospodinu Šešelju do sadašnjeg čovjeka koji uslovno rečeno vodi politiku Srbije i upravlja na neki način, što ja ne podržavam na taj način. Ja bih volio da je mnogo više kvalitetnih kadrova. Ja bih volio da imamo jednu širu lepezu ljudi koji su u stanju da brane određenu politiku i da su ja, ali znate, mi smo na neki način bili izbušena država. Znači, ma šta da hoćete da uradite, ima tih nekih ljudi koji su navezani za velike, za ove biznismene, za strane službe, za ovo. I sad vi, bilo šta da krenete, odjednom procuri to. Ja razumem i taj neki odnos zatvorenog sistema, ali kako se razvija država i mora da se filtrira više kadrova koji će doprineti realnom rastu Srbije. Ne može na jednom čovjeku. Znate, ja sam preneražen bio, gospodin gledao na Pinku, bila je specijalna emisija, ja sam pominjem u Pinku, ja sam pogledao policajac albanski i predsjednik Vučić licem u lice, tako da, znate, ko je to nivo
bezbednosti, ugroženosti bezbednosne. Pa to ne mogu da vam opišem. Da vas zaustavi neki konvoj i tamo možda neki snajper ili bilo ko može da prvog čoveka jedne zemlje, sviđao se on meni ili ne, ali je to je poraz i za Srbiju da bi se tako nešto de... A to je moguće. To je kao poruka da šaljete, pucajte ja i sada držim čas. Pa čekajte, molim vas, pa to nije način. Ali to baš poruka da se prenese da je... On je jedan hrabar čovek koji generalno to... On, verovatno, to nije, ne bi ja rekao da je to lažna poruka, ali je to mnogo niži nivo poruke koju šalje nego kad pošalje država da je odgovorna, ozbiljna. Mnogo je važnije poruka koju će država poslati nego poruka koja će lično biti poslata. I tu postoji ta disproporcija, ponekad taj lični aspekt kao da treba da izbije u prvi plan. A u stvari mi treba da budemo ozbiljan sistem koji ne dozvoljava rizike, koji će svesti rizike na minimum, koji će reakcije državne svesti na maksimum. Ja sam to isto i kritički osvrt imao, verovatno ste predsjednik Vučić i ja tu ne bi složili, ali ja ne vidim zašto je morao da pominje gospodina Miloševića uopšte u svom govoru. Ne vidim da je nešto dobio specijalno. On je imao potrebu da poštuje prethodne, da izrazi poštovanje prema prethodnim, da svako imao svoju ulogu i da veruje da je svaki predsjednik pokušavao da uradi ono što je najbolje znao. Neko nije znao, neko nije mogao, ali prosto, eto, ja sam tako to doživao, da se ne odričemo nikoga. Ali mislim da to nije važna komponenta govora. Da su ove druge stvari mnogo bitnije bile i da je na ovaj način dao prostora praktično za kritiku. A čini mi se još nešto treće. Pa sigurno ne slučajno. Treće je gospodin pitao. Pitao je zaveđilo se što ste ga napadili da je ukinuo velikog brata, da je zapravo... Ja gospodina Đilasa poštujem u kontekstu kom. U kontekstu da je on zaista očistio Mostarsku petlju tamo, preselio, omogućio normalan život Romima u ambijentu koji je dostojan ljudskog života, a s druge strane osvetlio Beograd, jer prosto to smetlište koje je bilo ispod Mostarske petlje je nešto, je veliko ruglo jedno u centru Srbije koji kad prolaze oni automobilima kroz Beograd, stranci na putu za Tursku, za Grčku i tako dalje, oni moraju da vide i kaže, eto, nije slučajno, vidiš kako žive ljudi. Bilo mi je to mnogo teško. Neprijatno mi je bilo. Onda kad su ti omogućili vodu, struju tim ljudima i preselili ih, ja to nikad neću zaboraviti. Naravno, osim toga, i kad neko ostavi iza sebe nešto, ja poštujem. Tako i ovaj most. Brže ste danas došli do naših studija. Brže i hvala Bogu da je izgrađen i mnogo mi znači. Priča se, razne priče tu kruže oko tih novca, kako je to, ali to nije moj posao. Ja se time ne bavim. Ostaje taj jedan velelepni most koji je zaista važan za infrastrukturu Beograda i to ja isto... Tako da hoću da kažem, a da ne pričam, gospodin Đilas je mnogo bio predsjednik Košarkaškog saveza, žena tamo i šta je, pa su rezultati bili tako. On ima rezultate, čovjek iza sebe neke. Znate, ja nisam sklon da tek onako etiketiram ako postoje zakon i postoji sudstvo, pa će ono procesuirati ako je neko kriv ili nešto. Ali... Da se razumemo, ovo veliki brat, mene to toliko ne sikira. To ljudi gledaju šta vole, znate, ona gledanost pokazuje da ljudi to vole, da ne vole, nemojte da gledate ako ne želite. Ako voli, neka gleda, to je sloboda svakoga da gleda ovu televiziju i sluša ove vesti. Ali, znate, kad pogledate sve u svemu, vlast Demokratske stranke je bila katastrofalna. Da se vratim za SPS i Dačić. To je isto jedna vrlo važna komponenta. Nikada nije mogla se desiti da sam ja podržao jednu takvu koaliciju. Ja nikad to nisam smatrao da je to potrebno Srbiji, da to ima smisla, da ljudi koji su velike novce transformisali u privatna preduzeća svojih članova, koji su posle finansirali stranku, koji su vodili Galeniku koja je propala, koji u pitanju su stotine miliona dolara i tako dalje. I mnoge druge stvari, ne pričam o koferčetu, nisam ništa zaboravio. Znate, ja sve to, ali ovo držanje sada gospodina Dačića izuzetno podržao. Znači, ovih zadnjih godinu dana, ajde možda i manje, pre toga je imao neke, te pevao, te skakao, te neke šaljiv bio, ode u inostranstvo, pa se šale neke i tako da. Ovo je sad, čini mi se, jedan ozbiljniji političar i kad ima nešto za kritiku, uvek sam spreman da iskritikujem. Ali kad je nešto dobro, s moje tačke gledišta, nisam ja sad etalon, ali ja ono što vidim, ponašanje ministra Dačića u zadnjih, ajde, 6 meseci sigurno, je odlično. I ono je u skladu
sa interesima Srbije. I to je za mene vrlo bitno. Na šta konkretno tu mislite? Pa ja sam mislio da je SPS i oni su navezani čisto za Rusiju i da mora da brane njihove interese po svaku cenu. I uvek sam tako to doživljavao, jer prosto energetiku pokriju Ministarstvo inostranih poslova. Stalno se tu kao neki specijalni odnos između Rusije i SPS-a i tako dalje. Bajatoviću niko ne može da stane na rep koji energente iz Rusije. I tako ja sam to prosto prezirem kad je neko tuđ. Znate, nije mi problem da, ja isto cenimo Rusije, pa nismo mi, znamo ko su Rusi, i znamo i kultura njihova i to, pa ne, zašto bi ih mrzeli? Nemam nikakvog razloga, ali ne volim da mi neko eksploatiše. Pa to, prezirem to ako vidim da neko brani interese njihove po cenu eksploatacije Srbije. Dakle, da se to više ne radi. Radio je, ali više ne radi. Pa i da li je on radio koliko je radio, to treba drugi da zaključe. Zadnjih 6 mjeseci njegovo ponašanje na funkciji ministra inostranih poslova je u skladu sa interesima Srbije. Pozdravljam to i čestitam. Da sam za to da SPS dobije svoju poziciju koju zaslužuje, istorijski jesam. To znači u najmanju ruku da bude kao radikali Srpski sad. Znači da budu marginalna stranka koja može da juri taj cenzus i to je u redu i možda neko od njih ima šta da kaže u političkom smislu, ali to je moje viđenje. Ja nemam nikakav problem s tim. Trebaju novi ljudi, nova energija, treba da gledamo u budućnost i to je ono što ja ću uvijek zastupati. Tako, gospodine Miletić, evo za kraj našeg razgovora, ostalo nam je možda još 9 minuta do samog kraja, ali obzirom na to da ste prilično koncizni u odgovorima, bit će to dovoljno za jedno pitanje. Za koga navijate? Za Srbiju. Uvek. Ma gde je igrala Srbija, ja sam za Srbiju. A kad igraju Partizan i Zvezda? Pa od 100. derbija, od one egzodusa, onog srpskog iz Srpske krajine, ja sam prezreo te Partizan i Zvezde, jer su oni na sva zvona su po RTS-u i svuda reklamiran 100. derbi i to ja sam rekao, više ne zaslužujete moju pažnju u tom smislu. To je politički instrument, oni ljudi jadni preko mostova prelazi, to oni 100. derbi u fokusu cele Srbije. Kakav 100. derbi onda? I od tad sa Srbiju, apsolutno. Naravno, kada Zvezda igra sa inostranim klubovima, uvek navijam za Zvezdu. Kada Partizan navija, uvek za Partizan, za sve naše klubove, jer to je i promocija i Srbije, i Beograda, i uopšte svega onoga dobrog što mi imamo. Ali da sam neki navijač, ne, apsolutno, prezreo sam ih sve. To je za mene mučan period bio, da gledam ono sve, a 100. derbi idu, onoliki ljudi napuniše stadion, a on grcaju Srbi duž autoputa i tako dalje. To, znači, prosto nikad više od mene neće dobiti ostrašćenost kad su unutrašnje stvari u pitanju Partizan i Zvezda. Ja ću podržati njihov uspeh uvek i pratim sport, volim sport i tako, nemam nikakav problem, ali ne opredeljujem se ni za jednog jer za mene je to isto. Jer gledate večeras Zvezdu? Bože zdravlja, hvala Bogu, hvala Bogu. Možemo da prognoziramo neki rezultat? Pa ja uvek verujem u našu pobedu. Ne, nisam za to da se ide na nerešene rezultate. Napoli je ozbiljan klub, ali Zvezda ima i tradiciju i to i ja se nadam jednom rezultatu od 2-1. Neskromni ste, gospodine. Nema, samo napred moramo da idemo i ako gledamo sa respektom prevelikim nekoga, to su sve fudbaleri. Mi smo videli Brazil sa vrhunskim ekipom, Argentina na svjetskom prvenstvu. Sve je moguće u jednom kolektivnoj igri, dobro spremljeni fudbalera fizički, sve u fudbalu tu otvoreno. Da, generalno je to i vaša poruka, to i na društvenim mrežama i često vam se javljaju ljudi, pišu nakon svakog vašeg gostovanja, razmenjujete mišljenja što je jako važno, tako da čujete i druge ljude. I onda najviše im se dopada upravo ta vaša rečenica, zajedno možemo, samo napred i tako dalje. Možda zvuči kao neki politički... Idemo dalje. Možda zvuči kao neki slogan neke političke stranke, ali zapravo nije. To je ono što je najvažnije. Uvek verujemo u bolju budućnost, borimo se za nju, jer bez delanja nema. Ako sedimo i čekamo, ništa nećemo uraditi. Stalno moramo da ili radimo na sebi, ili na našem okruženju, u smislu da delujemo. Nema, to je prosto životno pravilo. To kažeš, ko čeka i ko samo negativno i upire prstom u negativne aspekte, taj ne može da sagleda sve ono dobro što dolazi. A važno je anticipirati stvari, prilagoditi se, postaviti se na pravi način, ne biti ostrašćen više, ne mrzjeti, tolerisati drugačije mišljenje. Prosto, budućnost nas čeka. Mi rastemo sad i neće stati to. Srbija će biti idealno mesto na Balkanu za život. Vrlo brzo. I to će se mnogi iznenaditi. Ja verujem u tu priču. To nije za mene iluzija ili neka isprazna vera. Dosta argumenata kao profesor, kao neko ko se bavi analitikom, stalno pratim i tražim te dobre signale i čini mi se da imamo šansi
I ja verujem da ćemo iskoristiti to. Nema često puta takvih istorijskih šansi. Profesore, jesu li studenti optimistični po pitanju naše države? Pa, još uvek ne previše. Dobro. Ali polako, kada budu videli efekte za 2-3 godine, koji će se desiti dok oni završe te fakultete i tako dalje, mislim da imamo šanse. To je taman to vreme o kojem govorite. Taman to vreme za njih. Ali, znate, stalno se priča 2-3 godine, 2-3 godine. Ali pomaci postoje. Kada pogledate 2-3 godine unazad, pa sad, pa tačno se vide, oni su sitni, ali ako vi stvorite osnovu, možete mnogo krupnije korake. Kina je odjednom eksplodirala. Nije ona rast imala u startu ne znam kakav. Dok se to sve sagledalo, dok se nezaustavljiva. Nezaustavljiva. A zašto ne bi Srbija mogla to da bude? Ona, prema njoj gravitiraju svi, pa doći će iz Bosne i Hercegovine, Republike Srpske, iz Crne Gore, pa mnogi će tu jedan dočekati. Pa samo treba da još to žarište se zakuva još malo, a mi smo na putu. Da, evo, kada ste pomenuli Kinu, još jedno pitanje ipak za sam kraj našeg razgovora. Kina, Sjedinjene Američke Države, taj odnos, ako možemo da opišemo, i dalje se govori o tom hladnom ratu koji postoji. Pa jasno, postoji trgovinski rat, vrlo jasan. Gospodin Trump je uveo u više navrata određene akcize, odnosno dodatni porez na kineske proizvode. Kinezi su odgovorili na taj istom merom. Sjedinjene Američke Države jasno prepoznaju opasnost koja dolazi sa strane Kine kao lidera svetskog. Znate, Sjedinjene Američke Države, oni su morali, gospodin Trump je manifestacija potreba za promenom u politici Sjedinjenih Američkih Država. Ne mogu Sjedinjene Američke Države više da imaju na svom ekonomskom teretu Evropsku uniju, institucije međunarodne, globalne, znate, to su sve oni držali za kontrolu jednog poretka. Mnogo je prošlo od Drugog svjetskog rata, mnoge stvari su se promenile. Kinezi su fenomenalni falsifikatori, pod navodnicama, znači preuzmu, prerade, to naprave, što kaže, kopija jedan na jedan, istu naprave kopiju. I tu su izgradili jeftina radna snaga, tržište ogromno, tako da ne možete da ih lako iskontrolišete. Još sad kad su napravili, jedina kontrola Kine je bila preko energenata. Znate, industrija može da raste onoliko koliko ima energije da iskoristi za transformaciju proizvoda. Kina nije imala dovoljno energenata, ali ovaj sukob Sjedinjenih Američkih Država i Rusije je u stvari približio Rusiju i Kinu, iako oni nisu prirodni saveznici, jer se graniče velikom teritorijom i Kina je mnogoljudna zemlja, a taj deo Rusije je u stvari prazan, pod navodnicima. Podoban za širenje u tom smislu i tako dalje. Ali šta se dešava? U tom konfliktu Rusije i Sjedinjenih Američkih Država, Rusija traži izlaz preko Kine i to je za Kinu džoker koji niko ne možete sad da izolujete Kinu. Ako ne možete da je izolujete, ne možete da je zaustavite. I to je veliki problem za Sjedinjene Američke Države. Naravno, oni bi rado kreirali neki konflikt u Aziji, neki sukob, ali da bi to kreirali, oni moraju da izlaznu strategiju imaju, a tu nemaju neku koja bi kompenzovala te troškove, jer veliki troškovi moraju da se kompenzuju. Ako ih ne kompenzujete, ništa niste uradili. Tako da je to velika taktička igra i boga mi, ja bih volio da Evroatlantska zajednica nekako zadrži neku poziciju zavidnu, ali ponašanje Evrope tromo, neefikasno, znate, da dozvoli Evropska unija da Kina bude promoter sad investicije u Srbiji, pa to je nedopustivo. Pa to je trebali su da lupe osto i da kažu čekajte, ma sad ćemo to da rešimo. Pa nemaš, vi ste projektovali sebe u Evropsku uniju. Dolazi Kina da nam rešava Bor, da nam rešava Smederevo, da nam, čekajte, to dva grada za nas ključna. Ovamo smo imali Kragujevac, jedva je Fiat ušao. Jedva to je tražio, malte ne, optice mleko i ne znam šta, i stalno se promišljaju. Znači, to nije dobra poruka o vitalnosti Evropske unije i Evrope generalno. Jer prosto to je nedopustivo. S tim kapitalom tako jednostavno prepustiti Srbiju. Ja se nadam da će se to promeniti. I to je vrlo važan element u budućnosti, da Evropska unija se trgne i da ne dozvoli jednostavno preuzimanje regiona od strane, znate, u Pireima Atinska luka je kupljena od strane Kineza isto. Znate, to, znači, oni imaju jasne infrastrukturne ciljeve i strateške orijentacije. Evropska unija
dozvoljava da... Ljuti ste malo na Evropsku uniju, nego od početka razgovora do sada to mogu da zaključim. Kad sam sada video investicije Kine, Greenfield investicije u ovoj meri, na ovaj način, a da Evropska unija nije prisutna praktično, preduzetnici neki sitni koji po, ne znam, po stotinak ljudi zaposle, i to nemačkih, 200, 300, to kao super i mi smo srećni. Ali čekajte ljudi, pa je vas briga kako će proći ovde region? Pa nema bez ekonomskog rasta, pa nema bez saglasnosti sa Srbijom, nema sporazum. Srbija neće nikakav sporazum napraviti ni sa kim ako to bude protiv nacionalnih interesa. To treba da svi imaju u vidu. To nije pitanje propagande. To neće se desiti. To ne može jer mi moramo kao građani da odlučimo da prihvatimo nešto. Da bi se to prihvatilo, mora da bude jak paket i od strane Evropske unije. Mora da se vidi tu perspektiva jedna jasna. I ne integracije. Baš nas briga da nas prihvate oni tamo, da nas tapšu po ramenu. Pa ne treba nam i to. Treba mi da nadoknadimo propušteno vreme. Jer nismo samo mi krivi za to propušteno vreme. I u tom smislu je vrlo važno da Evropska unija dođe k sebi. Jer prosto nikom neće biti dobro ako ostane krvava rana u srcu Balkana. Jasno. Hvala vam, gospodine Miletiću, što ste izdvojili vreme za našu emisiju. Idete vi dalje, idem ja dalje, idemo zajedno dalje. Da, na Radio Beograd, talasanje, ko želi da sluša, da bome, evo, posjeti u Kini, evo. 11.15. Da, bome, evo sad. Da vas ne zadržava mnogo. Hvala vam najljepše. Poštovani gledalci, u nastavku emisije slede najvažnije vesti iz zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Ostanite uz program naše Balkan televizije. Vidimo se brzo.